tako u nedelju dana dva puta postavio novi lični i novi nacionalni rekord Španije. To je treći rezultat u svetu ove sezone. Pa tako, Cienfuegos zaista u fenomenalnoj formi dočekuje svetsko prvenstvo u Kataru. Dobra trka i za Kirani Jamesa na 400 metara. 44-47, prva njegova trka po informacijama koje ja imam u 2019. za svetskog olimpijskog šampiona. Tako da i on polako hvata formu za Dohu. A da vidimo poslednja serija za Rohas. Ouu, dobar skok! Dobar skok za Jolimar Rohas. Samo da vidimo koliko je to. Ona deluje prestrećno, a onda vam je jasno da je to fenomenalan skok. Do koliko je letela Julimar. Ajde da vidimo ovu poslednju seriju. Da li je to 15 metara? Deluje kao da jeste. Pogledajte odakle se odrazi Rohas za poslednji skok. Dođe skoro do same ivice, skoro do peska. A druge devojke dođu na metar. 15-41! 15-41! Kakav skok, Julimar Rohas! Ovo je fenomenalno! Novi lični rekord za Julimar u poslednjoj seriji. Oh, kako smo imali danas takmičenje i kakva dva rezultata! Ovo je fenomenalno! Novi lični rekord za Julimar Rohas. Ovo je drugi najbolji skok svih vremena. Dakle, drugi najbolji skok svih vremena. Jedino je Inesa Kravec iz Ukrajine skočila više 15.50 još 10. augusta 1995. u Göteborgu je skočila, dakle, tih za sada nedostižnih 15.50.